To je već naša tradicija već duži niz godina. Mi iz predškolske ustanove doneli smo to što smo mislili da je njima najpotrebnije, znači za mlađe uzrast igračke, za uzrast od 3,5 do 5,5 godina radne listove, razne časopise, knjigice, čak imamo i pribor za rad za školsku decu. Koliko sam čuo, njih je 13, a tu ima i školske dece.